Dobar dan, imamo čas srpsko kao nematernjeg jezika i na ovom času ćemo se baviti jednim odlomkom. Naime, Stevan Sremac je napisao roman Pop Ćira i Pop Spira, pun humora i interesantnih situacija, ali mi ćemo obraditi jedan mali odlomak. Imamo Pop Ćiru, Pop Spiru, Popadije, njihove supruge i oni imaju ćerke. I ljubavna priča je suština onoga što izaziva mnogo problema u odnosima. Najpre da pogledamo da pre ulaska u odlomak vas pripremimo za ovaj odlomak. Imaćemo likove Šaca i Jula, ćerka jednog od popova. I Šaca koji je zaljubljen u Julu i naravno i Jula u njega. Najprije imamo Julu i Melaniju, ćerke popova. Juli i Melaniji nasmešila se dobra prilika, novi učitelj, a koju su obe popadije veoma podržavale. Jula, međutim, ne pokazuje interesovanje za mladog učitelja, niti se nadmeće sa Melanijom u osvajanju njegovog srca. Gospođa Persa je veoma nezadovoljna zbog Juline ravnodušnosti, verujući da ćerki sreća, tako reći, beži ispred nosa. Ali Jula ima dobre razloge za takvo ponašanje. Njeno srce je življe kucalo i stalno joj se ista draga misao. Njeno srce je življe kucalo i stalno joj je ista draga misao dolazila već nekoliko nedelja, ali to je bila velika tajna. Uvodimo vas u odlomak i objašnjavamo neke reči. Tambura, nju će Šaca koristiti, to je muzički žičan instrument. Mirođija, vidite ilustraciju, je aromatična biljka, ima prijatan ukus i miris. I koristimo je kao začin. Luče, to je izraz koji koristimo, ime od milja za dete ili voljenu osobu. Lepa devojka ili mladić. Tu se koristi taj termin luče. Penđer, to je drugi izraz za prozor. Popadija je popova žena, odnosno supruga popa. Proza je način pisanja prozno. To ste učili iz maternjeg jezika i na časovima srpskog kao nematernjeg, ali ovde u ovom tekstu proza znači razgovor, prestaće glavni likovi da pevaju, oni će sada razgovarati u jednom trenutku. Frajla je jedan izraz starog građanskog društva, izraz koji se odnosi na neudatu devojku, odnosno na gospođicu. Pleviti, to možete videti na ilustraciji, čistiti baštu od korova. To će naša Jula raditi. Odazivati se, odgovoriti na nečiji poziv, na nečije dozivanje kada vas neko zove. Imati prilike. Ovde znači imati šansu. Biti u situaciji da možemo nešto da učinimo ili da uradimo. Gukati ili gučem, to je nežno, umiljato, govoriti, šaputati, pevušiti. Gukati je sve što u sebi sadrži pozitivne emocije prilikom našeg govora. I sada dobijamo početak našeg odlomka. Imaćemo zapuriti se, to znači zacrveniti se u licu kada nešto radimo, ženirati se ili ustručavati se da nešto učiniš. No, na stvar. Dakle, Šaca hirurg je imao tetku, čija se bašta graničila, sučeljavala sa Pop Spirinom baštom. Tu je jednog lepog dana imao prilike da vidi kroz baštenski plot Julu kako se zapurila pleveći baštu i da je čuje kad peva. Tako danas, tako sutra, on se nekako navikne. Pa mu čudan dan kada ne ode svojoj tetki Marki, makar na nekoliko trenutaka. Ili kad Jule nema u bašti, da je vidi ili čuje. Malo koji dan da nije došao.
donosio je ponekad i tamburu, pa kad Jula nešto zapeva, a on je prati sa tamburom. S početka se Jula kao i ženirala i ljutila pomalo, jer joj se učinilo da je Šaca isuviše slobodan. Kad je Jula došla pre podne u baštu i stala pleviti, zapevala je po svom običaju. Pa opet, kako joj je milo bilo kada začu iz baba Makrine bašte tamburu. Juli je tako milo bilo i tako je veselo plevila baštu da je stravuljinom počupala i sumirođiju. A dan posle već se toliko oslobodila da je zapevala baš onu istu pesmu koju je Šaca maločas udario u tamburu. Ah, kako je Šaci bilo kada je čuo da mu se neko odaziva iz komšijske bašte. Odmah posle te pesme udario je Šaca u tamburu i sam zapevao. Čija li je taraba? Čija li su vrata? A čije je ono luče što odande guče? Nije prošlo nikoliko jedan dobar očenaš da se pročita, a ispod Spirine bašte začu se najpre, očevidno forme radi, neka starinska pesma. Tavni luzi i bregovi, kažite meni bjednoj. A posle te pesme i jedne male pauze, začu se iz pop Spirine bašte i druga strofa one pesme koju je Šaca počeo. Mamina je taraba, mamina su vrata, a moje je ono luče što kroz penđer guče. To beše kao neki odgovor na ranije pitanje. Bar tako ga je Šaca, poznavajući što rekli lavirinat ženskog lukavstva, razumeo. Milo oboma, i njemu i njoj, nema sumnje. Misli jedno i drugo, to se mene tiče. Njemu milo što zna da to sigurno ne peva gospoja Sida Popadija. A njoj opet tako isto što je sigurno da stara tetka Makra ne udara u tamburu. Tako su se još posle nekoliko dana tamburom razgovarali, a posle su se već služili prozom. Počeli su se, to jest, pomalo i razgovarati. Najprije ćemo u ovom delu imati nekoliko reči. Okante se, ostavite me na miru, zaokupiti, zaokupim, saletati, spopadati, nekako kao napasti nekoga i stalno sa njim razgovarati, obrecnuti, obrecnem, to je kada ljutito nešto nekome kažemo, ma daj nemoj, divaniti, to je drugi izraz za pričati. I sad se nastavlja, sada počinje dijalog između Jule i Šace. Frajla Julo, osmeli se opet Šaca i zagazi opet u prozu. A jeste se umorili? Hoćete da vam pomognem? Taokante se vi mene. Šta ste me zaokupili tu? Obrecnu se Jula na nje. Pa zar ja divanim što zlo? Kažem, da vam malo pomognem. Ako je ko prvi komšija, neću, a ko će? Drvo se na drvo naslanja, kažu paori, a komšinica na komšiju. Probajte samo, ako hoćete da pustim našeg šarova slanca. Nećete se skrasiti ni u toj vašoj bašči. Iju, frajla Juco, nisam znao da ste vi tako svirepi. He he, ali nećete, nećete, znam ja to dobro.
znam ja, frajle Juco, vaše dobro srce. E baš ću da probam, reče Šaca, pa se uhvati za ogradu, kao da hoće da preskoči. I u ma, trže se Jula i htede da vikne mamu. Probajte samo, sad ću da viknem tatu. Viš ti to njega, odma šibajte iz bašte. Bašče je ovde. Ta šta vi tu mene furt plašite s vašim tatom? Ovaj gospodin parohom i šarovom u mojoj rođenoj bašči. Skrasiti se, skrasim se, zadržati se, smiriti se na jednom mestu, ostati na jednom mestu i ne praviti veliko kretanje, ne kretati se mnogo. Šibati šibam, ovde, kada kažemo nekome, beži, odlazi. Furt, to znači stalno, uvek, navek. E, a otkud je to vaša bašča? Pita zbunjena Jula. E, pa to je bašča moje tetke, a ja sam tetkin ko što ste i vi tatini. Nisam ja tatina, pa onda ste mamini. Nisam ja mamina. Pa da čiji ste? Nisam ničija, reče Jula kao ljutito. Baš ničija. O maj, i u frajla Julijana. Pa ajde, budite ondak moja. Koji likovi se pojavljuju u ovom odlomku? Imamo najvažnije Julu i Šacu. Kako su se Jule i Šaca upoznali? Podsjetite se onoga što smo čitali. To možemo ovako da definišemo. Šaca je čuo Julu kako peva dok je radila u bašti. Danima ju je slušao i polako se zaljubljivao u nju. Ponekada je donosio i tamburu da svira dok ona peva. I ovako se taj proces zaljubljivanja ubrzavao i produbljivao i kod jedne i kod druge osobe. Koje osobine ima Šaca? Kako doživljavate Šacu kada prođemo kroz odloma koji smo pročitali? Njega možemo definisati sa nekoliko reči, ali ono što je bitno, to da je Šaca vedar. On je veoma otvoren i veoma slobodan, on veoma jasno, naravno na diskretan način, daje do znanja šta on misli o Juli i šta osjeća. A kakva je Jula? Vodimo računa kako se ona ponašala prema Šaci dok su komunicirali, dok su oni razgovarali. Za Julu možemo da kažemo da je veoma vesela i da je stalno zanesena nečim. I da ima veoma dobar smisao za humor. I ono što je interesantno, ona je veoma hrabra za devojke tog vremena. Naime, u to vreme devojke nisu mogle preterano slobodno da izraze svoje stavove ili da ukazuju na svoja osjećanja, a Jula je to radila pomalo slobodno i pomalo veoma hrabro. Ne pomalo hrabro, nego veoma hrabro. Na koji način su Jula i Šaca davali do znanja jedno drugom da osjećaju nešto prema onom drugom? Tada to nije moglo da bude direktno. Moralo se ići neposredno, indirektno, posredno se moralo ići indirektno sa nekim samo naznakama pažljivim onome što osjećaju. I to su njih dvoje postigli na jedan zanimljiv, individualni, jedinstven način, njihov način. Jule i Šaca se tamburom razgovaraju. On nešto svira, ona peva, ona nastavlja pesmu i tako su davali do znanja jedno drugom koliko su zainteresovani za ovo što se dešava. Odredite koje stihove peva Jula, a koje Šaca. Imamo čija li je taraba, čija li su vrata, a čije je ono luče što odande guče, odnosno mamina je taraba, mamina su vrata, a moje je ono luče što kroz pendžer guče.
ove stihove, prve stihove govori Šaca, a druge stihove Jula. U kakvom odnosu stoje stihovi koje pevaju Šaca i Jula? Šta je ono što Šaca kaže i kakvi su Julini stihovi u ovom slučaju? Kako ih možemo povezati u jedan odnos? Ono što mi dajemo kao krajnje objašnjenje ili kao jedno objašnjenje, to je to da je Šacina pesma jedna vrsta pitanja, a Julina pesma je u stvari odgovor. Njeni stihovi su odgovor. Šta se krije iza ovih stihova? A čije je ono luče? Što odande guče? Šta je to što se ovde pita? Na šta se očekuje izvestan odgovor? Šaca ovim poručuje da mu se ona dopada. I ona i to što mu odgovara na pesmu. Dakle, on je ovde joj rekao da dopada mi se što mi pevaš i da, ti mi se sviđaš. Kako doživljavate Juline stihove? Jula u odgovoru kaže sledeće. A moje je ono luče što kroz pendžer guče. Šta je Jula ovim, kakvu poruku je poslala Šaci? Možemo o tome različito doživljavati ove njene reči, ali ćemo to sakupiti u jednu ovakvu rečenicu. Jula se poigrava sa Šacom, ona mu nešto govori. Ne daje direktan odgovor, ona tada to i nije mogla. Ali se iz odgovora može mnogo toga naslutiti. Možemo razumeti da ona nije potpuno nezainteresovana u ovoj situaciji. I zahvaljujući ovom njenom načinu odgovora, mi ovde možemo da vidimo Julino žensko lukavstvo. To lukavstvo koje je bilo potrebno kako bi žena izrazila ono što osjeća. Milo oboma, i njemu i njoj. Nema sumnje, misli jedno i drugo. To se mene tiče. Njemu milo što zna da to sigurno ne peva gospoja Sida Popadija, a njoj opet tako isto što je sigurna da stara tetka Makra ne udara u tamburu. Šta možemo na osnovu odlomka da zaključimo o Julinim i Šacinim osjećanjima? Ovde se direktno može razumeti šta je ono što osjeća jedno i drugo. Vodimo računa o tome, ne ima sumnja, oboje to misle, ovo se mene tiče. Kada to skupimo, vaše odgovore, možemo dobiti jedan kompleksan odgovor koji kaže oboje osjećaju zadovoljstvo jer znaju da ona druga osoba peva upravo njemu ili njoj. To je ono što ovo čini prilikom da se javi ljubav. Što je dokaz da se između Jule i Šace javljaju simpatije, ali da se javlja i ljubav. Šta je sledilo posle nekoliko dana razgovora kroz pesmu? Dakle, one pesme, pevanje, šta je posle došlo? Počinje prvi razgovor između njih pun međusobnog zadirkivanja. Oni se šale, tu Jula svašta kaže da će pretila je ocem, psom. I na to je naravno Šaca odgovarao. Šta Šaca pokazuje izgovarajući sledeće? Ako je ko prvi komšija, neću, a da ko će. Drvo se na drvo naslanja, kažu paori, a komšinica na komšiju. Šta je ovim kao poruku poslao Šaca Juli? Šaca kroz šalu hrabro pokazuje svoje osjećanja prema Juli. To možemo imati kao sublimirani odgovor. Ovde se vidi ta njegova spremnost da kaže otvoreno uz malo bojenja rečenica šta tačno osjeća. Na koji način se Jula prividno brani od Šacine namere da dođe kod nje u baštu? Treba da znamo da je ona govorila nešto, ali smo sigurni da ona nije želela naneti zlo ili štetu ili bilo kako ugroziti Šacu. Juca preti što šarovom, što ocem, koji je pop, autoritet u mestu. Imamo reči nisam ja tatina, pa onda ste mamini, nisam ja mamina, pa da čiji ste,
Nisam ničija, reče Jula kao ljutito. Baš ničija, omaj i u frajla Julijana, pa ajde budite ondak moja. Šta je bio krajnji cilj dijaloga između Jule i Šace, koji u stvari predstavlja jednu igru rečima? Ovde vidimo da Jula kaže nešto, Šaca na to odgovara, postavlja izvesno pitanje, ali se vidi da na kraju svako želi da se stigne do jedne važne tačke koja je u poslednjoj rečenici postignuta. Kroz igru reči Jula kaže da je na izvestan način samostalna, da će sama odlučivati. A to Šaca koristi kao mogućnost da postavi ono najvažnije pitanje u ovom odlomku. To je da li želi da bude njegova. Sad imamo ovde oblike kazivanja u odlomku. U odlomku iz romana javlja se nekoliko oblika kazivanja. Imamo naraciju, to je kada pripovedamo, kada se priča, prepričava nešto. Imamo dijalog kada dva lika razgovaraju. Koji oblik kazivanja je zastupljeniji u odlomku? Čega smo imali ovde više? Tačno da smo imali više naracije. Da vidimo koja je uloga te naracije u ovakvim odlomcima. Narativni delovi pokazuju Juline i Šacine dijaloge, oni ih povezuju, oprostite, i objašnjavaju čime su motivisani njihovi postupci. Nama naracija pomaže da mnogo toga rasvetlimo i omogućimo da dijalozi u datom tekstu budu jasniji i dinamičniji ponekada. Poveži odlomak s oblikom kazivanja. Tako su se još posle nekoliko dana tamburom razgovarali, a posle su se već služili prozom. Počeli su se, to jest, pomalo i razgovarati. Imamo jedan odlomak, drugi, nisam ja tatina, pa onda ste mamini, nisam ja mamina, pa da čiji ste, nisam ničija. Šta je od ovoga dijaloga, šta je naracija? Odgovor je veoma lak. Prvo imamo naraciju, a drugo je dijalog, razgovor dve osobe. U tekstu ima mnogo reči koje su manje, više ili potpuno nepoznate. Imamo dijalektizme i oni su reči koje karakterišu govor određene regije. Ovde je u pitanju Vojvodina. Turcizmi su reči poreklom iz turskog jezika. Oni su se pojavljivali u svim delovima u kojima se srpski jezik koristi. Imamo germanizme, to su reči nemačkog porekla ili iz nemačkog jezika, one su bile češće na severu, ali su se pojavljivale svugde. Sada ćemo navesti reči. Imamo frajla i furt, zatim bašča i penđer, odnosno plot, taraba, gospolja, okante se, divaniti, paor, oćete, odma, ko, ajde, viš, tatina, mamina. Koja pripada kojoj grupi reči? Šta su dijalektizmi, turcizmi, odnosno germanizmi? Tačni odgovori su da su frajla i furt reči poreklom iz nemačkog jezika, bašča i penđer nam dolaze iz turskog jezika, a ono što karakteriše određenu regiju, to je ova grupa reči koja se odnosi na regiju u Vojvodini. Sledi domaći zadatak. Porazgovarajte sa svojim babama ili starijim rođakama o tome kako su se mladići udvarali devojkama i kako su devojke odgovarale na udvaranje. Kako je to izgledalo pre? Koje su bile slobode? Na koji način su devojke davale do znanja određene informacije i na koji način su to činili muškarci? Za danas toliko. Nadam se da sam vas ovim odlomkom zainteresovao. Za ovo delo, prijatan dan.